Dubai, tačnije u fan zonu srpske reprezentacije, stigao je Saša Kovačević. Sale, dobro nam došao. Bolje vas našao i drago mi je videti vas na ovako divnom mjestu. Došao si, pazi, ovde smo ispred Fit Republika, ali nisi došao da treniraš. Da odmah kažemo ljudima. Direktno da ispred Republika. Možda uhvatiš malo slobodnog prostora da istreniraš, pošto da. Ti sportski tip, ali to nije razlog tvog dolaska ovde. Razlog tvog dolaska ovde je da doprineseš atmosferi i da... Da pružimo podršku pre svega Oblovima i da nekako uveličamo, hello, da uveličamo ovaj događaj naravno svima koji su došli kako u Dubaji, tako u Katar i tako ljudima ispred malih ekrana, jeli. Ajmo ovako, sinoć je bila jedna poprilično zanimljiva, napeta utakmica, svi smo bili u stresu, svi smo bili u nenormalnim emocijama. Da čujem tvoje impresije, gledao si utakmicu. Uspio da stignem nešto otprilike pri početku prvog poluvremena. Da kažem da sam stigao da gledam utakmicu je otprilike bilo tek od drugog poluvremena, tako da odigrali smo dobro prvo poluvreme i ja sam nekako bio i zadovoljan rezultatom 0-0. I ne bih se bunio da je tako ostalo i do kraja. Opet kažemo, pričamo o reprezentaciji koja, pa ja verujem, po mišljenju svih nas možda je najbolja na svetu. Tako je, tako da rezultat od 2-0 za Brazil, ja mislim da je zaista okej, ajde ako mogu tako da kažem i da nekako pružim podršku našim momcima i nekako verujem da će naredna utakmica sigurno biti mnogo daleko bolje. Svi znaju da si sportski tip, ali da li si zagrižen za fudbal, da li si navijač? Pa kad je svetsko prvenstvo, jesam definitivno. Volim da pratim fudbal, ali zbog opisa posla i generalno putovanja. Ne mogu toliko da često pratim fudbal, ali volim da pogledam, naravno. Kakva su tvoje očekivanja? Ajde, jesmo mi Srbi optimistični. Ja sam pročitala na Instagramu jednu rečenicu i definitivno se njome vodim sve do finala. Nema veze što su nas sinoć pobedili, dobro je da neću finalu. Ne, kažem, da, tako je. Stvarno smo, zapalo nam je tako da nam je došao najjači. Prvo pomuško. Tako je, ali to ne treba da obeshrabljuje naše momke, jednostavno treba da... Eto, bude samo neki, što mi kažemo, mladi ufor, jednostavno da bude kao neka vrsta zagrevanja pred nešto malo jače. Eto, kažem, mislim da su naredne utakmice naše i da tu već imamo lagani prolaz. Sviđa mi se. Ova prognoza mladog Saše Kovačevića. Tako, ja krenem da prognoziram, mislim, znaš, vezano za kladionicu. Ja kad sam bio klinac, nešto sam se malo kladio. Eto sam teo da pitam, da li se kladiš sad kad je svetsko? Ne. Nešto me prošlo to, iskreno. To su mi bili ti neki, onako, možda manje više tinejdžerski dani kad sam se kladio i kad sam onako malo više pratio kako utakmice, tako i fudbal, ali nemam ništa protiv, nego jednostavno, eto, nemam običaj. Prošlo te je. Prošlo me, ali nemam ništa protiv ljudi koji naravno i danas. Da. Ja bih iskreno pukla, ja sam mogla ruku da dam da će sinoć biti X i srećom, pa odadi mi nije bilo moguće da se kladim. Da, i ja bih recimo igrao X na ovu sinoćnu utakmicu, tako da i ti i ja ne bi prošli najsjajnije. Nećemo da dajemo ti i ja prognoze. Sale, kaži mi, družiš li se s nekim od naših Orlova? Ne, privatno ne. Mislim, pretpostavljam da su sve dobri momci, jer ih neke znam, ajde da kažem, ne da se družim, ali ih ovako znam i znam da su jako, jako dobri momci. Tako da, pa mi generalno u sportu imamo dosta kvalitetnih ljudi i kvalitetnih sportista, tako da mislim da je Srbija onako velika, možda mala država velika što se sportista tiče i samog sporta. Da, Selektor Pixi je rekao, ne znam da li si ispratio, ne moramo ništa, a možemo mnogo. Tako je. Tako da to bi bila neka poruka za ove naredne utakmice. Držat ćemo se njegove parole za naredne utakmice, definitivno, da. Aj sad kad smo završili sa sportom, da se vratimo na muziku. Večeras ovde u fan zoni srpske reprezentacije u Dubaju, svi koji žive u Dubaju ili su turistički ovde, mogu da dođu na tvoj koncert. Apsolutno, svi koji su u nekom okruženju, ako ništa drugo, a i naravno ko... Ja, koliko znam, ima dosta baš naših ljudi ovde u Dubaju, tako da ovom prilikom mogu sve da pozovem da dođu i da uživaju. Jednostavno, ajde, nije možda povod kao
da smo dobili sinoć utakmicu, onda bi bilo još malo bolje. Ovaj, bila bi bolja žurka. Nema veze, pazi. Ali nema veze, opet nekako ovim večerašnjim koncertom možemo da ovaj, damo više energije za narednu utakmicu. Eto, to je nešto što ono... Ja kažem, nezgodno je to, znaš, kad su utakmice pa između koncert, nikad ne znaš kako će biti atmosfera ovaj, kod ljudi, ovaj, jer je glavni ishod u stvari ovaj, sa utakmice se preseli uvek na... na ovaj, kasnije binu i sam koncert, ali kažem, ovaj, obzirom da mi imamo još utakmica da igramo, svakako ovaj, trebamo dati podstrek ovaj, i kako navijačima, tako i igračima i napraviti jednu dobru atmosferu večeras, što ćemo se moj bend i ja definitivno potruditi, tako da, eto, kogod da nema obaveza, može doći i ulepšati nama večer. Ajme i njima. Hvala ti puno, družimo se večeras. Baži, uživajte.